46 godina života, 34 sezone na parketu, 20 godina kapiten, hiljade i hiljade sati treninga i utakmica, 2 godine stariji od svog trenera, sa iskustvom igrača koji zna sve u odbojci i energijom mladića koji može sve u odbojci. Najstariji igrač svih vremena Superlige Srbije, Miroslav Miško Radišić. Ja to volim, to je moj život i ovaj sport je mnogo uticao na, to sam već x puta rekao u nekim emisijama, na naš život, na naš konkretno život moje porodice. Zašto? Zato što je otac došao ovde da igra odbojku, ovde smo krenuli da radimo, stvorili firmu. Ovde sam upoznao ženu s kojom dan danas živim, koja je isto trenirala odbojku, ćerka mi igra odbojku, sestra mi je trenirala, sin trenira košarku. Volim ovo, jednostavno, to je deo mog života i nešto što je, kako da vam kažem, ja sam u ovoj sali, imam utisak promenio vremena više nego kući. Zamislite koliko je 34 godine svaki dan. Zanimljivo je i to da je prvi kontakt sa odbojkom imao tek sa 12 godina. Trenirao sam fudbal kao klinac, drugog, trećeg razreda osnovne škole, ali sam bio totalni antitalent, mali, debeo. Uvek su me terali da branim i to mi nije bilo interesantno jer sam pun energije, pun, ne znam, želje za kretnjom, a nisam, to mi je bilo onako nekako tromo. A nije tako iznenađujuće što Miroslav Radišić ima toliko uspeha. Pored sebe je imao od koga da uči i zajedno sa njim da napreduje. Otac Srećko bio je član odbojkaške reprezentacije Jugoslavije davne 1975. godine. Savjet je samo da ima inat, da ima upornost i inat i da bude ljubomoran ako ovaj dečko više skoči od njega, da on se trudi da i on skoči toliko i da udari tako i da igra tako, da ima srce. Ali u odbojci je samo inat i rad. Dosta je uticalo to što se on bavio tim sportom i što sam odlazio na utakmice i živeo blizu hale, gledao sve to i vuklo me je to jednostavno. I onda sam negde u petom razredu došao na prvi trening, isto mali bucko neki i tako. Tako je počelo. Danas često se dešava da sa suprotne strane mreže ima za protivnika mladiće koji nemaju godina života koliko on staža u odbojci. Međutim, i posle svih tih godina, ne manjka mu želje i volje za dokazivanjem. Sigurno velika upornost, izuzetan profesionalac. Prvi je na treningu, daje primer ovima mlađima kako treba i izdržati i težak period i kako se prilagoditi i ekipi, pogotovo na mestu tehničara koje zahteva, da kažemo, širinu u tom odbojkaškom smislu. Neki mi je moto u životu da nije bitno koliko ćeš puta pasti, nego koliko ćeš brzo ustati, jer smatram da su za sport, za biznis, za život, tri stvari mnogo bitne: samopouzdanje, samoinicijativa i istrajnost pored uspeha i padova. I kada govorite o odbojkašu poput Miška Radišića, čini vam se iznenađenjima nikada kraja. Pojedinci će reći da je čak za nijansu uspešniji privrednik nego odbojkaš. Vlasnik je firme sa 60 zaposlenih koja izuzetno uspešno posluje u Srbiji, ali i van granica naše zemlje. Mislim da je poenta u tome da voliš i da ti ništa nije teško. Meni nije teško ni da ustanem ujutru, da odem u teretanu, da dođem ovde da radim, da odem uveče na trening, da apsolutno ne vidim to kao neku težinu. Bar za sada, hvala Bogu, zdrav sam i mogu to da podnesem, ali jednostavno, ja mislim da se s tim čovek rodi. Nešto što se nameće kao nezaobilazno pitanje godinama unazad jeste do kada će da igra odbojku. Ja kažem, ne znam. Ne znam stvarno. Jedno je sigurno. Proći ćeš godina i godina dok se ne pojavi neki novi Miroslav Miško Radišić.